Dakle, ja ću vam ispričati kako je roman nastao i šta su neki čitaoci govorili o njemu, pošto mislim da je najbolje na taj način predstaviti roman. Počela sam da razmišljam o njemu kad sam završavala svoj drugi roman, Duet duše. A mogu reći da me to cijelog života zanima, jer kao malo dok sam putovala na more, bilo mi uvek zanimljivo kad stanemo noću i govorili su to je dolina Jorgovana i to mi nekako uvek zvučalo jako lepo. I ja sam se uvek pitala ko je to zasadio i zašto se to desilo i onda onako je bila uopštena priča, to je kralj Uroš zasadio za svoju ženu Jelenu Anžusku. I onda sam krenula taj veliki podvig istraživanja i zaista je dugo trajalo. Naročito je bilo teško pronaći činjenice u Srbiji u kojoj Narodna biblioteka bila i dalje jeste pod rekonstrukcijom i pronaći knjige u takvoj situaciji, ali ja sam eto probala da iščitam sve što je moguće i trudila sam se da onako istorijski ne pogrešim, znači da bude vreme jako dobro predstavljeno. Takođe sam zbog samog romana boravila jedno vreme u manastiru Gradac, koji je zadužbina Jelene Anžujske i mogu se zahvaliti na gostoprimstvu svim sestrama i Igumani i Efimi, jer sam boravak mi je zaista donio mnogo toga i utisaka o samoj kraljici i njenom manastiru koji su ušli u sam roman. Ovaj roman je bilo jako teško pisati, možda najteže od svih prethodnih, zato što postoje jedno veliko poštovanje prema svetosti osobe o kojoj se piše. Znači, Jelena je uvedena zvanično u kalendar Srpske pravoslavne crkve kao svetica i iz velikog poštovanja i razmišljanja o tome kako ću predstaviti neko ko je svet. I sam pisala tako da je tu bilo zaista onako teško, ali opet kad se završi to sve i kad se čuje šta ljudi misle o tome, onda ode nagrada neopisiva. Najviše bih voljela kad bi moju knjigu mogli da predstave ljudi koji su je već pročitali. I nekako mislim ja da govorim o tome, mogu, ali opet je lepše da vam neko kaže ko je pročitao šta misli, tako da kad već oni nisu tu, uglavnom su u Srbiji, ja sam i ovde sastavila možda neka mišljenja koje su mi bila rečena usmeno, tako da bih voljela da vam to kažem. Jedan od